Dobar dan i pomaže Bog, poštovani sugrađani, draga braća i sestre. Pokušali smo da dođemo da prisustvujemo, znači, poseti Aleksandra Vučića. Kao što imate priliku da vidite, dole je raširen i transparent. Dobrodošao predsjedniče. Čim sam se pojavio, zamolili su me da se premestim u neki drugi red, pa sam se premestio iza jer sam stao maltene u prvi red zato što sam došao da postavim par pitanja u ime svih građana opštine Koceljeva. Nakon 3-4 minuta prišli su mi, znači, mislim da je načelnik opštinske uprave Šabac, zamolio me da pođem sa njima, izdvojili su me iz mase i rekli mi da ne mogu da prisustvujem i ukoliko budem hteo da nastavim, da pokušam da prisustvujem, da će da mi piše krivičnu prijavu zbog pokušavanja, ugrožavanja sigurnosti i tako neke gluposti. Iskreno kažem, nemam snage za tako nešto, niti mi treba to da se sad trenutno s njima bakćem, ali ovako to izgleda. Namešteno, znači sve je namešteno, tamo je pripremljeno i ko će da pita i šta će da pita, a slobodni građani koji bi htjeli možda stvarno da postave neko pitanje za opštu interes svih nas, nemaju prava ni da prisustvuju. Znači sve mene, naravno tu je kompletna moja porodica isključena, znači otac mi je odmah odstranjen, sestra pošto je stajala tu da vidi šta se dešava i nju su odmah liferovali i eto to tako izgleda, ali zato poštovani sugrađani, draga braća i sestre, nemoj da klonete, kraj ovom zlu je jako blizu. I znači idemo samo hrabro do pobede i šta da vam kažem, toliko za ovo javljanje, možete da gledate ovaj cirkus koji je tu, a mi ćemo vam se već u toku dana obratiti i javiti. Svako dobro vam želim, kako radili, tako nam Bog pomogao, prijatno.